Джеси, тебе и не понеси. Сјећате се мене, свашта има ново. Осим што тебе за све има прошireni пакет, сада уз тебе за све добијате и интернет за све. Свој бежични рутер лако носите са собом и куд год да кренете, имате 4G интернет у викендици. Било на селу, било у граду или на кампованју, уживајте у најгледаним ТВ каналима и сурфујте интернетом било гдје. Наручите на 1500 и ТВ и нет за све вам стиже на кућну адресу. ТВ и нет за све. Радио Дифузни центар и Телеком.